To je projekat digitalizacije nastave u srednjoškolskoj nastavi. Taj projekat traje već 5 godina. Naša škola sarađuje sa Matematičkim institutom SANU, sa Centrom za promociju nauke i mogu da kažem da smo veoma uspešni. Predstavili smo se u maju mesecu matematike što je bilo u Beogradu, prošle i preprošle godine. Naši đaci koji su učestvovali u radionici, na tim radionicama, imali su zapaženo učešće na našem školskom festivalu nauke. Trenutno predavači su saradnici Matematičkog instituta SANU, tu su znači različiti predavači, znači imamo web dizajnere, imamo psihološku radionicu koja znači da će učenici da nauče kako da primene psihologiju u marketingu, što je danas veoma važno za mlade ljude, zatim imamo da učenici nauče kako da mapiraju objekte, što znači sutradan na Google Map mogu da se snađu bez problema, i imamo ovaj način što je najvažnije, kako da znači učenici znaju da koriste fotografije, to je to panoramsko predstavljanje objekata, gde je naš učenik prošle godine imao maturski rad, koji mu je doprinao da upiše čak i višu školu, znači u Beogradu, i tamo je dobio, znači, i stipendiju neku i već, znači ima baš, evo danas je taj naš učenik i predavač, znači vidite da učenik koji je prošao radionice, danas je dospio do toga da je predavač, što je veoma uspeh, veliki uspeh za našu školu, znači to je našo, mi smatramo da je najvećim uspehom. Da naši đaci, kad završe školu, upišu fakultete, znači zahvaljujući ovome, znači pronađu sebe, upišu fakultete, a posle toga, znači, i da eto, budu predavači u našoj školi.